Opštinska organizacija samostalnog sindikata u svoje redovne aktivnosti uvrstila je i tribine o aktuelnim temama za aktiviste, ali i za sve radnike. Na dan sindikata fokus je bio na bezbednosti na radu. Lider vojvođanskih sindikata Goran Milić i ovaj je put dao svoj puni doprinos. Ovo je prosto odavanje priznanja Inđiji i njenom rukovodstvu na načinu koji obavljaju svoj posao kada je sindikat u pitanju. Kada je datum u pitanju, moram da vam kažem da je juče bio 27. april, to je dan sindikata, 113 godina zvaničnog postojanja u Srbiji. Danas je 28. april, 2003. godine je ustanovljen datum kao zvanični dan bezbednosti i zdravlja na radu. Mogu da vam kažem da u svetu, po nekakvim statistikama, negde preko 2 miliona ljudi godišnje izgubi život na radu. To mu dođe negde oko 6.500 ljudi dnevno. To je jedna stravična cifra. U Srbiji je ta cifra dostizala ovih godina u prosjeku negde oko 40 ljudi koji izgube život na radu. Rešenje ovog problema nije moguće bez saradnje sa nadležnim državnim organima, a to su inspektori za rad. Od Žarka Alera saznajemo kakva je situacija na terenu iz njihovog ugla. Što se tiče terena, situacija se popravlja, odnosno primetni su koraci naprijed u smislu bezbednosti i zdravlja zaposlenih. Urađeno je mnogo na tome. Nismo došli do one željene situacije da se bezbednost, da se povrede na radu svedu uslovno rečeno na nulu i nisam siguran da je to i ostvariva želja, ali svakako da su pomaci evidentni i da se broj povreda na radu smanjuje. Ni ova sindikalna akcija nije protekla bez podrške lokalne samouprave. O tome govori zamenik predsjednika opštine Milan Bodiroža. Svakako da mi kao lokalna samouprava želimo da izađemo u susret i podržavamo aktivnosti samostalnog sindikata opštine Inđija. Imamo jako dobru saradnju, komunikaciju, pomognemo gde god možemo, gde ne možemo, makar zajednički se potrudimo, tako da sa nivou lokalne samouprave samostalni sindikati će imati podršku i svakako i narednom periodu. Kako smo ovom prilikom saznali, samostalni sindikat će se posebno angažovati na pružanju pravne pomoći članovima sindikata i svim zaposlenima u odbrani svojih prava iz radnog odnosa.